Dobar dan i ponovo došli na ovu moju priču. Nadam se da se svi nalazite dobro. Da budem iskren, čak sam razmišljao da danas ne govorim o ovoj mojoj priči zbog ovoga što se dešava ovdje u Srbiji, u stvari što se dešava u celom svetu sa ovim virusom. Nažalost, ima u svetu skoro pola miliona ljudi koji su zaraženi sa ovom virusom, a ima i dosta i kod nas ovdje u Srbiji. Nadam se da se čuvate. Nemojte izaći iz vaših kuća, ostanite kod kuće i ako baš morate negdje izaći, ponesite masku sa sobom. Nije sramota postaviti jednu masku, nije sramota sačuvati vaše zdravlje i zdravlje vaše familije. Ipak, znate, ipak sam rešio da i dalje govorim o ovoj mojoj priči. Posljednji put ostali smo, jer smo krenuli iz Austrije i sada idemo za Ameriku. Posljednji put je bila deveta epizoda, a pošto sada idemo u Ameriku, postavit ćemo opet prvi video, pošto je u Americi. Ne znam koliko ću još ispričati ovu priču, pošto koliko vidim, nema dosta gledalaca koji gledaju ovu priču, ali nema veze. Ono najvažnije što sam teo ispričati, ispričao sam i možda još jedan ili dva dela u početku kako je bilo u Americi, to ću ispričati sada i možda iduće nedelje. Naravno, ako vas interesuje da čujete kako mi je bilo svi 40 godina u Americi, ostavite komentare i ako ima dosta komentara, ako dosta ljudi traži da to sve čuju, da sve vidu, onda ću produžiti i govoriti kako je bilo u Americi, Južnoj Americi, gdje god sam bio po svetu. Kako znate, za Ameriku sam krenuo iz Austrije 74. godine. Kako znate, u Austriji bilo je lepo, živio sam negdje na farmi, bilo je kao u raju. Imao sam dobar posao tamo, zaradio sam u to vrijeme 5900 šilinga, to je negdje bilo oko 295 dolara mjesečno. Ali naravno, kad su mi rekli da idemo za Ameriku, znate šta, kao i svake koje sanje Amerika, razmišljao sam, ako tako lepo živim u Austriju, zamislite kako lepo će biti čak u Ameriku. Razmišljao sam kako sam lepe pare zaradio u Austriju, kako će mi lepo biti, koliko ću zaraditi tek u Ameriku, jer to je ona zemlja snova, kako ono ljudi kažu. I dok smo letili avionom, na to sam razmišljao. Poslije jedno 9 sati, 10 sati letanje s avionom, počeli smo letati preko New Yorka. Pogledao sam kroz prozor i da vam kažem, letao sam iz New Yorka i sletao sam u New Yorku puno puta posle toga, ali što sam vidio tog dana, nikad nisam video. Gledao sam dole i sve izgledalo kao je od kamenja, sve je bilo nekako brown, nije kao kod nas, ono, gledaš crveni krovovi i zelenile. Tako je nekako za mene izgledalo kao da je sve bilo pravljeno od kamena. Stigli smo u New Yorku 31. jula 1974. godine i mogu da vam kažem da taj dan nikad neću zaboraviti. Bio sam obučen u novo odelo, imao sam košulju, dugačke rukave, kravatu i možda od aeroporta do automobila je ujak došao da nas čeka na aeroportu sa kolima. Do njegovog automobila možda je bilo negdje oko 200 koraka, kako ono kaže, 200 metara, možda nešto više, možda nešto manje.
ali mogu da vam kažem da od aeroporta do njegovog automobila ja sam bio sav mokar. Ako bi uzeli moju košulju, sigurno bi sedeli litru vode. Zamislite neko koje dođe iz Salzburga, iz Austrije, gde smo živjeli tamo sve lepo, sveže. Ovde smo stigli u pakao, temperatura mislim da je bila negde oko 40 stepeni. Ušli smo u taj auto, naravno nije bilo klime u auto, vozio neki stari auto moj uvijek. Ali svakako stigla smo do kuće našeg prijatelja gde smo trebali da budemo kod njega par dana dok ne pronađemo stan. Naravno, nisu imali dovoljno spavaće sobe za sve nas. Zamislite, mi smo bili petro. Majka, oču, dve čerke i ja. Ja sam trebao da spavam u dnevnu sobu na jednu fotelju. Mogu da vam kažem da u to vreme kad su ljudi kupili fotelje, kupili su i neku plastiku koja stojila nad foteljama da ne bi se fotelje isprljale ili potrošile, ne znam zašto. Klime u kuću nije bilo, ta vruća plastika, bio jedan mali ventilator na prozoru, ali ipak nekako sam preživao. Da vam kažem, ujak došao je po mene nekoliko dana svakog jutra da me vodi da tražim posao. Ja mislim da je prešlo 3-4 dana i pronašao sam posao u jednu fabriku. To je što oni u Ameriku zovedu štrikeraj. Naravno, nisi ništa štrikalo, tamo se samo širo. Pravile se pantalone, džemperi, jakne, sve nešto žensko. Kad sam ušao u toj fabrici, mogu da vam kažem, moj posljednji posao u Austriju bila je železara, a u ovoj fabrici bilo je puno, puno toplije nego u toj železari. Nije bilo nikakve klime, nigde ventilatora, plus tu se peglalo u toj prostoriji gde se pakovalo, jer tu sam ja radio, gde se krojilo, pakovalo, a tu su bile i peglanje. U stvari nisam peglalo sa peglom, nego bili su nekoliko stolova, otprilike metar i pol sa metar. Iz tih stolova je izašla para i ta para je nekako peglala te džepre, pantalone, sve što se tamo radilo. A ta para naravno proširila se preko cele prostorije. Mogu da vam kažem da u toj prostoriji je bilo sigurno, ako ne 50 stepeni, 45 stepeni sigurno je bilo. Ako si gledao nad lampama gore, prašina, pamuk, ono je bilo negde oko 4 prsta debine. Prljavo svuda, ako si otišao u WC za jedno 80 radnika što su tamo bili, možda su bili dva WC, jedan muški, jedan ženski. Sve prljavo. Za nekoga koji je živao u Austriji, ako vi znate kako su Nemci, tamo sve čisto, sve je određeno, a tamo se stigao ono, ne daj Bože kako je sve izgledalo, ali dobro. Naravno, očekivao sam veću platu nego što sam imao u Austriji, da vam kažem, mislim da, imao sam veću platu, dobio sam čak $2 na sat. I naravno, radio sam 40 sati u nedelju. Ako izračunate 4 nedelje, to su $320 mesečno. Jedino što na to mi ne dobite više sada platu mesečno, nego dobite nedeljno. Znači $80 svake nedelje, ali odmah se oduzima porez. Nisam više dobio 80, nego sam dobio $69 posle poreza. Znači, plata mi je ipak bila manja nego što sam je zaradio u Austriji. Šta se još menjao? Naravno, sada sam trebao da živim sa majkom i očom. Pronašli su jedan stan. To je bio jedan stan što u Ameriku zovedu vagon, pošto
Išli ste iz jedne sobe u drugu sobu i sve tako do kraja. Taj stan je bio 125 dolara mesečno i naravno trebala da se plati posebno struja i gaz po potrošnji. Oni su meni rekli da ja moram platiti mesečno 60 dolara stan, a oni će platiti ostalih 65 dolara i oni će platiti naravno struju i gaz. Ali zato ja moram njima platiti svake nedelje 20 dolara za hranu, da bi kupili hranu i za mene i naravno da bi spremili hranu za mene. Osim toga, treba da je platim 20 dolara mesečno majci da pere vešu. Znači, sve ukupno ja sam morao platiti 160 dolara mesečno od one plate koje sam ja dobio od 276 dolara. Naravno, kad sam stigao kući, pošto sam platio, uvek je bila večera za mene, ali doručak i ručak ipak sam morao dosta puta kupiti ja na posao, neki sandvič ili tako nešto. I pošto nisam dobio te pare u parama, u dolarima, nego bilo je plaćeno u čeku i morao sam da idem negde da menjam ček. Naravno, oni su mi rekli kad smo stigli u Americi da ja moram dam njima sve pare što sam ja imao iz Austrije, što sam dobio, što sam skupio, da će oni za mene postaviti u banku jer ja sam nepunoletan, ne mogu otvoriti račun. I znači nisam imao račun da bi menio taj ček, da bi menio ček morao sam ići u jednu kasapnicu da ga menjam. Naravno, da ti menjaju ček u kasapnicu, moraš nešto pazariti. Znači, svake nedelje pazario sam negde između 7 do 11 dolara hrane koje sam naravno nosio kući i jeli su svi. I mogu da vam kažem da od moje zarade meni je ostalo apsolutno ništa. Imao sam tamo nešto rođaka, imao sam jednog brata, on je imao neke prijatelje. Ali kako ja nikad para nisam imao, znate, oni su već bili tamo godinama, oni su živjeli sa roditeljima, uvek su imali para, plus oni su govorili engleski, ja nisam znao apsolutno ništa engleski, iako sam dobro znao nemački. Ali, znači, sasvim malo sam izašao i sa njima, više je bilo ono na posao i kući, na posao i kući. Zato su me neke stvari kasnije čak iznenadili. Sve je bilo u redu do negde u junu, ne znam tačno koji datum bio, ali znam da je bio par dana posle mog rođendana. Vidim, došao sam kući s posla, vidim da se ono spakuju kutije svuda, kažu šta se dešava. Oni meni kažu da će se selimo iz ovoga stana. Ja pitam naravno gde će da se selimo, kaže ne, ti nećeš, selimo se samo mi. Ti možeš ostati ovde ako hoćeš. Rekao sam u redu, dajte mi moje pare što sam doneo iz Austrije i naravno one pare što sam vam sada dao malo pre za stan. Kaže, o ne, ti ćeš ostati ovde do kraja meseca i naravno mora da platiš stan. Pare iz Austrije, to ćemo mi zadržati. Pošto evo sad imaš 18 godina, znači mi smo te ovde doveli i to će biti naša plata. Jedino što će tebi ostati, jer u Americi kad uzimaš jedan stan moraš ostaviti mesec dana kauciju i ono platiš ostalo mesečno, dobit ćeš kauciju stana, ako se iseliš iz ovog stana, kaucija ostane tebi.
Znači, ta kaucija od 125 dolara ostaće meni i plus 3 dolara i 60 centi što mi je još ostalo u džepu. Naravno, otišao sam da razgovaram sa gazdom kuće. On kaže, slušaj, oni izađu, a ti ako hoćeš ostati tu, možeš ostati, a ti ćeš biti kao nov stanar i kirija za tebe više neće biti 125, nego sada će biti kirija, u stvari od početka meseca, kirija će biti 160 dolara mesečno. Naravno, pare nisam imao, kako kažemo, stavili su me sa 3 dolara 60 centi u džepu. Za sljedeće dve nedelje, imao sam do kraja mjeseca još dve nedelje, dve plate da dobijem. Te dve plate bi bilo 138 dolara. Naravno, ne bi mogao da platim 160. Pre nego što su izašli iz stana, isključili su struju, isključili su gas. Ja od onih 63 dolara i 60 što sam imao, kupio sam neku vranu koja je ono već pripremljena, samo trebaš da je zagrejete u rernu. Kad sam je postavio, sam primetio da nema gasa, a para sam na to potrošio. Sreća moja što bila jedna komšinica tu pored nas koja je imala sina nešto starijeg od mene i saznala da su me roditelji ostavili i rekla mi dok god živim u tom stanu ja mogu kod njih ići na večeru. Bilo mi je sramota da idem, ali pare da kupim ručak i doručak nisam imao. Znači, te dve nedelje što sam bio u tom stanu, išao sam svakog dana da večeram kod njih i mogu da vam kažem da ta gospođa čak mi spremila da ponesem nešto s sobom da imam za ručak. Tražio sam stan, drugi stan, i tražajući stan upoznao sam jednu devojku koja je trebala da izađe iz jednog stana gdje nije ona mogla platiti taj stan sama. I tako smo se dogovorili da delimo stan, da umjesto da ona izađe iz stana, da uđem ja u taj stan, je bilo ono dve spavače sobe, i naravno, podelimo kiriju, bilo bi lakše za nju i bit će lakše za mene. Super, to me obradovalo, jer neću morati da platim 125 dolara, taj stan je bio isto 125 dolara mesečno, znači, bilo bi pola-pola, da platimo struju pola-pola, bilo bi negde oko 80 dolara ono, mesečno za nas dvoje. Ali, ne znam kako pre nego što sam ja uspeo da uđem u taj stan, u stvari već sam se dogovorio sa gazdom ja i ona. Ona ili moja majka pronašla nju ili ona pronašla moju majku i ona došla da mi kaže da ona neće ostati u stan, ja mogu uzeti sam stan, jer moja majka joj je rekla da sam ja pijanica, da se ja drogiram, a da budem iskren, ima 62 godine, nikad u životu drogu nisam ni isprobao. Mogu da kažem da kasnije u životu popio sam po neko piće, ali nikada pijanica nisam bio. Možda bilo jedno vreme, a to govorimo o 20 godina kasnije, kad sam možda popio neko piće više, a u to vreme prvo nisam imao ni para da pijem,
A nisam ni ono, ni me interesovalo alkohol, niti cigarete, ni droga. Ali to joj je moja majka rekla. Dobro, svakako, ušao sam ja u taj stan sam. Nije bilo lako. Da znate, sve pare što sam zaradio u toj fabrici, bilo je da platim stan, struju, vodu, struju i gas, vodu ne. I naravno hranu da jedem. Znači nedeljno nije mi ostalo apsolutno ništa, u stvari mesečno nije mi ostalo apsolutno ništa. Ali bilo je sve u redu, sve do novembra 1975. godine. Znate, u Americi te fabrike, trikotaža, šnajderaji, kako to oni zovedu, posla ima dosta u proleće, u leto, a čim dođe ono zima, puno se smanji posao. Možda gazde zadržavaju negde 50% radnika, a možda i manje. I naravno, meni su rekli da više nema posla. Naravno, dobio sam platu za tu nedelju. Počeo da me vata strah. Razmišljao sam da idem kući, da razgovaram sa gazdom, da im kažem da ću ostati tu još mesec dana i da ću živeti na one pare što sam platio kao kauciju. Ja sam imao nadu da ću pronaći negde stan da delim sa nekim, da mi bude jeftinije. Gazda je rekao da nema problema, može biti tako, da izađem iz stana 1. januara. Ostao sam da živim tu do 1. januara, nažalost nisam mogao pronaći stan, a nisam mogao pronaći ni drugi posao, pošto naravno, kako kažem, zimi sa svim malo posla bilo po fabrikama. Došao je gazda 1. januara mi kaže da moram izaći iz stana, ja sam ga zamolio da mi daje još par dana, kaže ne može, ali dobro. Došao je negde ponovo 3. ili 4. januara, ne sećam se, rekao mi je da imam 5 minuta da izađem iz stana. Problem je u tome što ja nisam imao nikoga da mi kaže da prvo i prvo ne može gazda tek tako da te izbaci iz stana, a drugo, pošto sam ja radio već više od godinu dana u Americi, ja sam imao pravo na, kako kaže, ono, država ti plaća pola plate. Znači, ne bi dobio puno para, ali ipak bi dobio negde oko $140 mesečno. Možda to ne bi bilo dovoljno da platim struju i vodu i gas, ali bar bi imao da platim stan, da ne budem na ulicu. Osim toga što nisam znao da ja mogu da pravim onaj porez na kraju godine i naravno ako si preplatio, tebi se vraćaju nešto para, što sigurno ja bi dobio neki 200 i nešto dolara. Znači, imao bi možda para da preživim zimu tu u stanu, ali nažalost niko to mi nije rekao, ja to nisam znao, pošto istina, nigde nisam išao osim na posao i kući. Kako sam rekao, imao sam neke familije, ali niko ne vodi brigu za nekog drugog, svaki misli na samog sebe. I tako negde 3. ili 4. januara, oko 8 sati uveče, ja sam morao izaći iz stana na ulicu. U džepu sam imao nula para. Jedino što mi je dozvolio da uzmem iz stana je bilo ono što sam imao na sebe. U jednu plastičnu kesu sam uzeo jednu košulju i, da budem iskren, jedan par gaća.
Nalazio sam se u Njujorku na ulicu. Plakao sam, sećajući se kako mi je lepo bilo u Austriji. Da se vratim, para nisam imao. A gde da se i vratim? Jer one moje prijatelje koje sam imao tamo u Americi, u Austriji, moja mama i njima pisala da sam loš, da ne valjam, da se drogiram, da ne bi me primili natrag u Austriju. A mogu da vam kažem ovo ispred Boga, ponavljam, nikada nisam upotrebio ni droge, a nikad nisam bio ni neki alkoholičar, naročito ne onda kad nisam imao ni od čega da pijem. Svakako, postao sam uličar, bez para, bez kuće, bez odeće. Ali to će biti ipak priča za sledeće nedelje, kako je bilo, koliko je dugo trajalo i kako sam preživeo. Ponovo nadam se da se svi nalazite dobro. Nadam se da ćete pritisniti ono dole na YouTube-u, pratite ili subscribe, zavisi kako, na koji jezik piše na vaš kompjuter. Puno vam hvala, do sledeće nedelje, molim vas, čuvajte se, doviđenja.